101 Dalmatinac 2. Peč, kuca sa crnom tufnom oko oka, bio je jedno od 101 šteneta Dalmatinca, koji su svi bili srećni, živahni i strašno su voleli da gledaju televizijske serije. Peč je obožavao Groma, neustrašivog psa TV junaka. Želeo je da postane baš poput njega, snažan, hrabar i jedinstven. Zaista posebna kuca. Bio je uzbuđen jer je Grom bio u Londonu na snimanju nove epizode svoje serije. Peč bi veoma želeo da ga upozna. Bio je toliko uzbuđen da je zamolio mamu i tatu, Perditu i Ponga, da krenu s njim kako bi upoznao svog idola. Ali Pongo je morao da ga odbije. Sutra se selimo, podsjetio ga je. Da, sutra bi čitava porodica trebalo da se preseli na selo, a Peču je već spremljena nova ogrlica na kojoj je bila ispisana i nova adresa. Farma Trešnjino drvo, Little Titchfield. Kakva šteta! Sledećeg dana svi su bili spremni. Štenci su ušli u kombi, svi osim Peča, koji se uspavao, a porodica je krenula bez njega. Možda je ostao sasvim sam, ali je Peč imao i mnogo sreće. Čim je izašao iz kuće, ugledao je kombi na kom je bio oslikan lik njegovog TV junaka Groma. Kuca je pratila kombi i uskočila u njega, odvezavši se na mesto gde je Grom trebalo da se sretne sa svojom publikom. Kako uzbudljivo! Kada je Peč stigao na red da se upozna sa svojim idolom, novinar ga je fotografisao. Kuca će završiti na novinskim stranicama. Međutim, tu je Pečova sreća presušila. Šta mislite, ko je video njegovu fotografiju? Niko drugi do Cruella de Vil, zlica koja je po svaku cenu želela da ima bundu od krzna Dalmatinaca, a koja je pre određenog vremena već kidnapovala kuce. Cruella je pročitala adresu sa Pečove ogrlice i zadovoljno se nasmejala. Zasigurno su sada tamo živeli. Ovoga puta joj neće umaći. U međuvremenu, Peč se uveliko sprijateljio sa Gromom. Njih dvojica su se zabavljali, izbijali šale, čak su se i vozali ulicama na restoranskim kolicima za posluženje. Za to vreme Cruella se već bacila u akciju. Poslala je svoju dvojicu poslušnika, Jaspera i Horacija, na farmu Trešnjino drvo. Pečovi braća i sestre spavali su ušuškani u ambaru, ali su ta dvojica propalica uspeli da ih namame u svoj kombi pomoću psećih keksića. Halapljivi kučići poskakali su u kombi jedan po jedan i... Tras! Horacije i Jasper zalupili su vrata i odvezli se nazad u grad. Cruella je bila prezadovoljna. Njen san konačno se obistinio. Kuce su bile zatvorene u sanduke, tako da niko ne može da ih oslobodi. Ili možda i može. Samo jedno će im pomoći. Lavež. Glasan lavež. Bez prestanka. Samo tako će ostali psi moći da čuju njihove pozive u pomoć i prenesu ih dalje, kako bi svi saznali da su maleni Dalmatinci bili u opasnosti. Lajte, štenci, lajte! Psi su lajali svuda naokolo, na ulicama, u dvorištima, čak i na tavanskim prozorima. Uskoro je poruka stigla do grada i svi londonski psi znali su da je mnoštvo Dalmatinaca bilo u nevolji. I Peč je čuo strašne vesti. To je moja porodica, uzviknuo je. Verovatno ih se Cruella ponovo dočepala. Grome, pomoći ćeš nam, zar ne? Zapravo, Grom samo što ga nije odbio. Nije želeo da razočara Peča, ali on nije zaista bio junak. Bio je samo glumac koji se pravio da je hrabar. Na kraju je Pečova tužna njuškica ipak uspela da ubedi Groma da mu pomogne. Ubrzo je pronašao skladište gde su zlikovci držali kuce. Ušao je unutra i odmah ugledao Jaspera i Horacija. Nažalost, nije primetio Cruellu, koja mu se prikradala od pozadi i onesvestila ga. Gotovo je. Grom i Peč bili su zaključani sa ostalim Dalmatincima. Međutim, kada su dvojica nitkova zaspala, Peč je krenuo u akciju. Otvorio je svoj kavez i oslobodio ostale kučiće. Konačno na slobodi. Cruella i njeni poslušnici i dalje su bili u blizini i morali su da pronađu način kako da im pobegnu. Hajde, uhvatit ćemo prevoz, rekao je Peč ukrcavajući kučiće na dvospratni autobus. Međutim, motor je bio uključen, a jedno štene je nenamerno pokrenulo autobus. Peč je bio uplašen koliko i ostale kuce, ali je ipak probao da upravlja autobusom. Cruella ih je već uveliko sustizala u kombiju.
Kucama se crno pisalo. Autobus se zaustavio u uličici, a Kruela ih je saterala u ćošak spremna da ih ugrabi. Baš u tom trenutku pojavio se Grom. Možda nije bio pravi junak, ali bio je odličan glumac. Zapravo, kada je Jasper pokušao da ga udari, Grom je odglumio srčani udar. I to tako dobro da je odvratio pažnju Jasperu, Krueli i Horaciju. Niko od njih nije video da su štenci izašli iz autobusa i razbežali se. Poslednji brilijantan potez izveo je Peč. Otpustio je kočnicu autobusa koji je jurnuo ka Krueli i njenim lakejima. Mogli su da se spasu samo tako što bi uskočili u Temzu, hladnu reku koja je proticala Londonom. Ura! Kruelin zli plan ponovo je bio osujećen. Grom je čestitao svom malenom drugaru. Zahvaljujući njemu, Dalmatinci su mogli da odu nazad kući, na farmu Trešnjino drvo. Što se tiče Peča, sve je dobro što se dobro svrši. Štenci su neprestano pričali o njemu s Pongom i Perditom. Mama, tata, đavolica nas je uhvatila, bili smo u zamci, rekla je jedna kuca. A onda nas je Peč izbavio. Trebalo je da vidiš Peča, majko, rekla je druga. Bio je fantastičan. I zaista je bilo tako. Maleno štene dokazalo je da je zaista posebna kuca. Posebna i jedinstvena.